Dobar dan, ovo su tri tačke. Biti uticajan među mladima od uvek je bila velika stvar. Samo je pitanje ko se kome obraća i kakav uticaj vrši. Internet nam nudi mnogo toga. Oni biraju šta im se sviđa, nažalost neretko i zalutaju, a moj gost je uspio da izgradi ime na dobrim vrednostima, što znači da ima mladih koji su otvoreni za nešto poučno i nisu okrenuti samo pukoj zabavi. Milan Inić, Jasrštajn, zdravo, dobrodošao opet. Zdravo, bolje se našao. Drago mi je videti te opet, jer stalno se nešto dešava, uvek imamo nešto novo da pričamo, a ti si eto od nečeg što je vjerojatno bio hobi napravio možda čak i posao, ali napravio jednu veliku stvar. I evo već godine su iza tebe i tvoje Jasrštajn ekipe i evo odmah da pričamo o aktuelnostima. Evo i knjige. Stigla je knjiga u koju ste inkorporirali dosta toga što ste zapravo radili sve ove godine. Tako je. Knjiga se zove Nemoj biti taj L1K po našem serijalu koji je već dve godine postoji na našem kanalu. Knjiga nije tipičan roman, niti je bojanka. Predviđeno je to i za predškolski uzrast, osnovnoškolce, srednjoškolce, mladih mojih godina koji studiraju i eto i za njihove roditelje. Tu smo napred napisali neke naše skečeve koje ćemo tek pretočiti na našem YouTube kanalu. Kao i neke teme kojih smo se već dotakli ranije, ali sam ovdje dosta opširnije napisao. I ova knjiga je pre svega posvećena Milanu iz prošlosti. Pisao sam sebi, a i naravno i svim našim subscriberima, kako da kažem. Da, ja sam, vidim sad da piše da je od 30. U prodaji, ja sam već videla u knjižarama u Beogradu tvoju knjigu i rekla bih da već izaziva veliko interesovanje. Prvo je to što sam videla da je pun jedan izlog, a drugo što sam, kad sam ušla unutra, videla dve devojčice koje se rekao, ja sam što je izdao knjigu, časna reč, uopšte sad ne pričam zbog emisije, nego zaista vidim da mlade zanima. Imaš li ideju koja je tvoja publika, da li ona raste s tobom, stižu li novi svake godine? Jer ti koliko godina već radiš ove svoje? 8,5 godina. 8,5 godina već. Pa naravno, opravdano je da ljudi koji su nas pratili pre 8 godina sad nas više ne prate, pošto desi se život, nemaju ti neke navike, možda da redovno gledaju YouTube, pošto ili studiraju, ili su našli neki posao, ili nove neke hobije. Ali uvijek mi je drago kada naleti na nekog ko nam kaže, e, gledao sam te od onog snimka pre 7 godina, drago mi je da sam se sada vratio na kanal i video da ste nešto drugačije uradili. I ova knjiga jeste nešto drugačije. Ja sam završio Karlovačku gimnaziju, uvijek to želim da spomenem ovdje u emisiji. A to svi koji završe Karlovačku gimnaziju vole da kažu i treba da kažu. To je stvarno jedno posebno mesto. I nisam napisao ovu knjigu pošto sam eto youtuber, jer poznato je pogotovo inostranstvu da poznati youtuberi pišu svoje knjige, pošto već imaju utvrđenu publiku koja će je uzeti. Ja sam hteo pre svega da ovdje budem svaka moja reč, znači od reči do reči, to sam sve ja napisao i s ovog kanala sam eto radio na ovom prelepom dizajnu. Trebalo nam jedno 10-11 meseci da sastavimo knjigu i čak sam insistirao da angažemo našu drugaricu, moju drugaricu Natašu, koja nam je radila sve naše majice, šolje, da nacrta ovog mini Milana, čibi Milana, tako sam ga nazvao. Pošto je moja prvobitna ideja bila da uradimo strip, ali oni su mi ljudi iz Vukana rekli to je dosta zahtevno, tako da smo mali neki kompromis napravili. Naravno ima elemente stripova i mislim da će ljudi bolje upoznati i mene i naš rad na YouTube-u kad pročitaju knjigu. Da, oslonili ste se na serijal koji je jako popularan, Nemoj biti taj lik, koji radite, kako si rekao, već dve godine. Ono što sam rekla na početku i što mislim jeste da postoje ljudi kao što si ti, kao što je tvoja cijela ekipa, koji rade neke poučne stvari, stvari iz života. Zapravo to su slike iz života svakog mladog čoveka. Tako je. I postoje oni koji rade neke druge stvari, o njima ćemo kasnije. Nemoj biti taj lik je serijal koji je nastao tako? Tako što sam jednog dana otišao u bioskop, u Arenu Cineplex da pogledam film koji sam željno iščekivao. I ispred mene i iza mene su ljudi non stop pričali, malo se dobacivali kokicama i onda sam odlučio ima da napravim epizodu Nemoj biti taj lik u bioskopu. Pa smo snimili sa decom sa Akademije zabave i umetnosti. To su mladi talenti koji sve gledaju, ajmo, hoćemo negdje da glumimo. A bila mi je potrebna masa za samu scenu u bioskopu, pa smo eto onda odlučili da taj serijal snimamo sa njima. To je eto deca koje su mlađe od mene, naravno gledamo da i neke starije isto angažujemo, da to bude serijal za sve generacije. Da malo podsjetimo ljude
na zabavan način, kako se treba ipak odnositi u nekim situacijama. Pretpostavljam da sve ovo što radiš i tvoji svi drugari i drugarice, da je to tebi dosta i u profesionalnom smislu značilo, možda ti je odredilo neku buduću profesiju. Ti studiraš još uvek ili si pri kraju studija? Da, studiram još uvek montažu na akademiji. Da. Pa, da. Moj cilj jeste da kreiram nešto konkretno. Sada treba da izbacimo 1. februara novi muzički spot koji smo počeli da snimamo u decembru pre zimskih praznika. I imali smo tako 4 snimajuća dana. Jedan snimajući dan je bila scena koncerta gde smo imali plus 30 statista. I uvek gledam da nešto drugačije radimo sa malo nekom većom produkcijom. Jer eto, cilj mi je da možda nekad neki kratkometražni film ili nešto konkretnije napravimo, kao što je ova knjiga. Radio sam na ovoj knjizi 10 meseci, na nekim našim skečevima radim nedelju dana, na nekim radim mesec dana. I samo želim da budem eto srećen dok to pravim. Gledala to publika ili ne, ja to pravim pre svega zbog sebe i svojih drugara. I ako se nekom svidi usput, odlično. Ne bi to trajalo već 8-9 godina da nije na zdravim osnovama. Ali što rekoh malo pre, ti si tad bio klinac u školi, nisi sanjao da ćeš studirati montažu. Verovatno je tebe i to što si krenuo da radiš odvelo negde tim putem tvoje buduće profesije. Da, čak sam i u knjizi napisao jedno pismo Milanu u 2009. godini gde sam sebi lepo ispričao šta se sve izdešavalo od kada sam napravio YouTube kanal. I uvek me svi pitaju, mene fascinira što me ovog puta niste pitali, da li si odvek tada budeš popularan i to? Ne, ja sam povučen. Uvek sam bio iza kamere, ali igrom slučaja sam sada ispred kamere, pošto nekad imam osjećaj da ja mogu nešto da bolje uradim nego da nekom objasnim kako nešto da odglumi. Ali nisam nikad mislio da će ovoliko ljudi da nas prati. Mislim, kad pogledam 550.000 pretplatnika, to mi nekad zvuči jako puno, a i malo, zato što postoji ta neka teorija razmaženosti youtubera. Kada vidi 100.000 pregleda, onda kad na sledećem dobije 50.000, pita se šta sam sad pogrešio. Ali gledam da ne gledam na to. Tako da, evo, juče sam igrom slučaja pogledao na profilu koliko imamo pretplatnika, ali totalno sam izgubio tu naviku. Da gledam koliko imamo pregleda, lajkova i to samo radim i izbacim kad mislim da treba da izbacim. Da, da nije sve kako treba, ne bi vas i velike kuće, veliki labeli prepoznali iz inostranstva. Zanimljiva stvar koju nisam znala do tvog slučaja je da Universal konkretno je tebe prvo kontaktirao videvši da radite i muziku, da snimite neki muzički spot. Ja znam da na YouTube-u velike kuće otkrivaju talente. To je sada jedan novi put. Ne moraš više kao Mariah Carey da juriš sa kasetom muzičke mogule dok radiš kao kelnerica da daš kasetu, ne bi li te neko čuo. Već je put mnogo kraći, konkurencija samim tim je mnogo veća, ali s obzirom da vi niste muzičke zvezde, vi sa muzikom bavite onako ampasan, da opet se pojavio Universal i rekao vi. Da, prošle godine, baš, ja mislim, je bio januar, februar, mesec, su me kontaktirali, otišli smo na sastanak i naravno bio sam polaskan da su nas uopšte kontaktirali da s njim uradimo neke pesme, ali sam eto ipak odbio tu ponudu, pošto sam znao da onda to nije konkretno naša pesma, da to spada u veću neku produkciju. I dalje imam želju da sve što radim, da to uradim u svojoj produkciji. Ali eto, savjetovao sam nekog drugog, moju drugaricu Mariju Žeželj, pošto sam video da ona zna da peva, pevala je neki cover od Justin Biebera i eto, igrom slučaja su nju angažovali i snimila je dve pesme i Marija mi je rekla da inače ona ne bi možda sama snimila pesmu da je eto Universal nije kontaktirao. Isto tako, ja ne bih sam napisao knjigu da me Vulkan nije kontaktirao da uradimo to zajedno. Ja se pre svega fokusiram na same skečeve i eto muzičke spotove, ali u našoj produkciji. Da, mnogi su se prepoznali u onome što vi radite i verovatno je u tome i tajna uspeha svega toga. Što znači da imaš uvek, stalno se svi mi stariji kao žalimo nešto na mlade, da su ovakvi, onakvi, da se otimaju u kontroli. I to su generacijski problemi uvek bili, samo što mi roditelji sada ovih mlađih generacija se zbog vremena kako jeste
čini mi se, opravdano mnogo više plašimo svega i svačega. Da. Ali nam se čini i da su deca mnogo više okrenuta nekim površnim vrednostima, da su ih mediji usmerili pogrešno, internet još više i tako dalje. Ali vi ste svetli primer da imaš deca koja traže suštinu u svom danu, u svom školovanju, u svojim odnosima. I kako je tvoje zapažanje? Ima li ih zadovoljavajuće dovoljno? Drago mi je kad ugledam nekog ko je mlađi od mene da nije samo, recimo, pogledao naš snimak ili da nije samo pogledao neki film u bioskopu pored mene, nego da je nešto izvukao iz toga. I to sam savjetovao i u našim snimcima i opet pominjam i u samoj knjizi. Sam baš prvo pogledao i fokusirao na to, a to je da, kao što je potrebno da se nešto napravi, tako je potrebno dosta vremena da se nešto i pogleda, da se stvarno pogleda, stvarno čuje. I ja to svake godine pogledam film Forrest Gump, ovo je jedan od mojih najdražih filmova, i uvijek doživim neku novu emociju i to je moj neki doživljaj samog filma i to je moj odnos sa samim filmom. I bojim se, sad gledajući ove mlađe generacije koji nas prate, da samo slijepo idu swipe up sljedeće i da u stvari ne gledaju šta gledaju, ne čuju šta čuju. I imam eto misiju da možda malo, da ih malo potresem kao ljudi, ajde sad zaista pogledajte i recite šta ste zaključili gledajući ovo. Da malo razmišljaju. To je ono što nam zadaju često na časovima književnosti, šta je pisac hteo da kaže. I to sad kad pogledam malo retrospektivno, jasno mi je zašto je naša profesorica književnosti uvijek insistirala da mi damo neki svoj komentar, ne samo da prepričamo knjigu, već da vidimo koji su motivi tih glavnih junaka i da malo razmišljamo svojom glavom. Da, ono što znam je da su roditelji uvek zadovoljni kad vide da njihova deca tebe i vas prate i to je ono što je dobar kompliment za tebe i dobra preporuka, ali je cilj da bude što više mladih koji će se baviti svojim životom i svojim danima u ovom teškom vremenu na jedan onako smisleniji način koji se neće baviti samo šminkom, samo teretanom, samo gledanjem skupih zabava nekih tamo ljudi. O tome ćemo malo kasnije. Pričamo danas sa Milanom Inićem Jasersteinom, koji odavno više nije samo youtuber, on je dečko s misijom koji vrlo često gostuje u medijima i jer je shvatio koliko je važno da se priča o ovim stvarima i roditeljima i mlađima. Vraćamo se za nekoliko trenutaka. Milan Inić Jasersteyn, YouTube zvezda i malo više od toga, moj gost je danas. Evo, ovo je njegova prva knjiga, nova knjiga koja izlazi upravo ovih dana, već se pojavila, u kojoj su ovekovečeni neki od važnih trenutaka u serijalu koji on pravi već jako dugo sa svojom ekipom na YouTube-u. 8 godina, kažeš, 8,5 godina ste nastupate po tim pseudonimom Jasersteyn. Ne sme da se stane na internetu. Kad napraviš pauzu, gotov si. To svi kažu. Da, to stalno kažu. To je istina. Da, ali ja sam... Niste ni probali. Ja sam probao sada prvi put, ali da napravim pravu pauzu. Ne samo da ne postavljam na YouTube-u, već da napravim pauzu u svojoj glavi. Uzeo sam 3 nedelje slobodno. Kad sam završio knjigu, posvetio sam se svojim drugarima, otputovao, zastovanio sa porodicom na par dana. Baš sam imao restart koji mi je dosta značio. Naravno, pre toga sam i počeo sa snimanjem našeg spota, ali nisam ni o čemu razmišljao. Jer ja sam u ovih 8 godina svaki dan razmišljao šta sljedeće snimimo, kako da snimimo. Iako ne snimamo svaki dan, ne postavljamo svaki dan, ali rijetko ko vidi šta se dešava iza scene. Ali da, na internetu ljudi samo hoće još, sada, odmah, a zašto to nije danas izašlo? Ako ne postaviš za nedelju dana ništa, to znači nema te više. Čekaj, si dalje živ? Ali ja gledam da malo naviknemo našu publiku na to da ne samo da se pravdamo, za naše snimke je potrebno dosta vremena, nego da im damo neki osjećaj ritma, da mi postavljamo možda svake druge nedelje, ali da budu sigurni da kad to izađe, da će to biti nešto konkretno. Jer ja ne mogu da radim na sebi i na
na samom sadržaju bude što kvalitetniji, ako svaki dan gledam da zadovoljam te neke standarde, da uvek budemo prisutni, onda ne mogu da sednem da pogledam neki dokumentarac koji će možda nešto mene novo naučiti, ne mogu da gledam neke intervjue, ne mogu da pročitam neku knjigu na miru bez toga da mi uvek u glavi neka galama. I mislim da sam sada pronašao taj neki balans. Da ne moram baš uvek svaku da zadovoljim, već da izbacim jednostavno iz sebe nešto kad bude baš spremno. Da ne moram uvijek da se pravdam i da ne moram da idem uz taj neki trend. Da. Ozbiljan je to posao i ozbiljna produkcija. Ogroman stres, jer nisam ošto spreman za ovo. Jer ja studiram montažu, ali nauče me na montaži kako da se odnosim prema ovoliko izloženog stresa i odgovornosti. Da. Ne verujem da je toliki stres onima koji se bave malo površnijim stvarima, jer nemaju uopšte tu vrstu odgovornosti. Zapravo oni u svojoj glavi, ali zapravo njihova odgovornost za nešto što se dešava među mladima je ogromna. Da. Da. To je ono što mi stariji zovemo zaglupljivanje, što su i naši roditelji zvali zaglupljivanje. Naravno. Samo ovo sad već stvarno može da odvede u jednu ozbiljnu krajnost. Mm-hmm. Tutorijali, na primjer, na YouTube-u su jako korisni. Ljudi mogu da nauče da razne razne stvari. Na kraju krajeva važno je da nauče i da se šminkaju devojke. Međutim, ta jedna zatrpanost YouTube-a gomilom istih i sličnih sadržaja i ta jedna obsesija koja se javlja kod devojaka za šminku i odeću, kod mladića zašto? Za igrice i fitness i ne znam šta. Da. To opet odlazi u neku krajnost, čini se meni. Da li je tako? Pa, ja uvek kažem sebi jedno opravdanje, postoji publika za sve. Da ne postoji loš sadržaj, već samo određena dobra, loša publika za to. Ali to naravno ne opravdava određen sadržaj. Pogotovo sad u skorije vrijeme što je izbio skandal, što je jedan od najuspešnijih youtubera, ja njega ne nazivam youtuberom, to je jednostavno mlad dečak koji je pun sebe i ogroman mu je ego i uvek gleda šta je to novo što će uraditi, što će biti još veće od onog prethodnog, od prethodnog challenge-a, od prethodnog nekog prenka koji je napravio. I uradio je čitav skandal u Japanu gde se jako nekulturno odnosio prema samom narodu i sve to snimao i naravno njegova mlađa populacija to vidi i želi da imitira. I on uopšte nema u podsvesti da sve što on radi, da utiče na nove generacije. I naravno nama kada kažu, dobro, više ne dobijamo takve komentare, ali ranije glavni komentar bio za naš kanal, vi snimate za decu. Kao, vaša publika su samo deca. A sada više niko to ne govori, pošto ja mislim da svi ovi ljudi koji prave te neki površni sadržaj, i oni znaju da njih prate deca. Samo što ne žele da priznaju. Jer deca imaju najviše slobodnog vremena, deca imaju samo odu u školu prepodne, cijelo poslepodne uveče imaju slobodnog vremena, nemaju nikakve obaveze i normalno da će oni biti prvi koji će nešto da gledaju. Ali niko ih ne nauči kako da konzumiraju taj sadržaj na pravi način, nego oni sami stvaraju neke zaključke u glavi, ali sa svim tim nekim površnim informacijama. Jako je poznata manipulacija takvom publikom. Baš zbog toga što znaju, to je malo dete, ja ću sad njega da nagovorim da kupi moju majicu, sad ću njega da nagovorim da lajkuje moj video da bi ja dobio veći rating, da me YouTube još više podigne, sad ću da mu kažem da ga volim, kao volim vas publiko, vi ste sve, ja sam bez vas ništa. I ta neka manipulacija da... Genijalan, jako je lijep osjećaj kada vidiš da postoji publika koja te prati, ali ne tebe kao osobu, već tvoj sadržaj. Evo, napravili smo nešto, ne kažem sa konkretnom skeču. Evo, napravio sam tutorial kako da sviraš gitaru i stvarno sam kvalitetno to napravio i ti si sada osoba koja se sviđa način na koji sam ti opisao kako da sviraš gitaru. To je odlično. Ali nisi osoba koja je zvolela mene kao ličnost, ja sam ti neki lepotan koji je tu da ti servira sliku učenja gitara. U stvari ne radi se o gitari, nego se radi o meni. To je taj veliki problem. Kogod nov sad ulazi u taj svijet YouTube-a, misli da je to prilika da on bude on the front page. Da se ne radi o tome šta želiš da naučiš nekoga, nekom da nešto lepo doprineseš, nego da sebe staviš u centar pažnje, da ti onda sutradan možeš da kažeš ima milion ljudi koji me prati, ima veliku vilu i tako to. Mislim da to je neka pogrešna ideja samog kreiranja. Po meni je to YouTuber samo još jedan naziv za kreatora, ali od pojedinca zavisi kakav će to kreator biti. Tako da ja sebe ne svrstavam u istu kategoriju
sa svim youtuberima, mislim da tu postoje podkategorije. Isto kao što postoji različiti televizijski sadržaj, različiti voditelji, različiti muzičari, različiti glumci, režiseri. To je samo još jedna podkategorija. Da, fantastične su mogućnosti interneta i YouTube-a zapravo, jer svima daju šansu. Da. Svako može da se pojavi i da se predstavi. S druge strane, konkurencija samim tim veća, opasnosti su, evo, pričamo, veće, a pretpostavljam da proučavajući šta tu sve postoji, šta se dešava, si primetio da sve više roditelja, čini mi se, dozvoljava svoje baš maloj deci da se pojave sa nekim, uglavnom, besmislenim stvarima. Znači, ne pričamo o nečemu što eventualno može biti simpatično i slatko, nego ono, ma, devojčica od 8-9 godina nam objašnjava šta ima u njenoj tašni, imitira odrasle, šminka se i tako dalje. Ne postoje nikakva pravila, čini mi se, da se to spreči. Pravila postoje, ali nisu striktna. Nisu striktna. To je isto sada, kao kada bi video, to je često googlujem naziv Jasašten da vidim da li je neko nešto napravio na temu naše kanala, čisto ovako informativno. I video sam u par navrata da baš neko malo dete imitira nas, neki naš skeč. Ali na način na koji oni to urade izgleda baš suludo i kao, ju, šta ovo dete radi. Naravno, kad ja pogledam neki naš snimak od pre par godina, isto bi se zapitao, ju, šta ovo dete radi, ali to je u pitanju zrelost. Ja to sad kad pogledam naš prvi snimak, ja znam da sam u to vreme imao želju da nešto napravim, da izmontiram neki snimak, da spojim scene, ali tad nisam bio dovoljno zreo da vidim šta je to konkretno što snimam, da li se kreveljim, da li slepo imitiram nekog koga sam video. I sada to naravno, ne znam, rekli smo i prošli put ovde, kada smo se poslednji put videli, da je bitna komunikacija između roditelja i deteta, drugačije ne može. Meni su moji roditelji dozvolili da ovo sve radim, to jest nisu me sputavali zbog toga što su videli da imam zdrav odnos. Nisi imao 8 godina, izvini. Da, i 8 godina nisam imao, ali verujem da sam tada imao video kameru da bih možda nešto tako slično uradio, pošto mene jeste interesovao taj neki svijet kreiranja, ali eto, tada YouTube nije postojao. Tad su postojali filmovi, crtači. Ja sam sa svojim drugarima imitirao crtače, citirali smo ih. Ali ja to nisam imao tad priliku to da snimim. Ja verujem da bih možda ja bio jedan od tih koji je sa 8 godina tako nešto snimi i okači na internet, ali zato mi je sada jedna od misija da ukažem tim generacijama, vi slobodno to snimite ako hoćete, ali nemojte na internet okačiti. Lepo je ako želiš da se izraziš, ali pokaži roditeljima, pokaži drugarima i pazi da ne prebacuješ taj materijal nekom drugom, pošto taj drugi može okačiti na internet. Mislim da ne postoji ta neka svest. Evo, najlakše njima da se opiše. Aj sad zamisli za 5 godina da ti vidiš taj snimak pa ćeš se onda hvatiti za glavu, ja šta sam to radio. Naravno, ja vidim. Internet ne prašta. Internet ne prašta, da. Da. Postoji još jedna stvar koja je u ovom modernom vremenu onako nešto o čemu mi roditelji pričamo, a to su ti izazovi, popularni challenge-i koji su ponikli na internetu, na YouTube-u, kažeš, je li tako, u početku, pa se to raširilo sad i po društvenim mrežama i svuda. Deca žele da budu, mladi žele da budu prihvaćeni i spremni su na sve i svašta dok nisu dovoljno zreli i osvešćeni. A to može biti čak i kobno, da ne pričamo sad baš o tim mnogo mračnim stvarima. Šta misliš o tome? Je li to trendovska stvar neka koja će proći, ono čemu se mi nadamo, ili je baš zaživela ozbiljno? Uvek će postojati onaj monkey see, monkey do. I ljudi koji su eto sad na platformi YouTube-u, danas, sutra, možda negde drugde, vide, dobro, ova stvar sad ima milion pregleda, s ovim hashtagom challenge, onaj da sad ne imenujem, da ne dajem nekome neke ideje. I onda, ja želim da uskočim u taj vagon. Želim ja da iskoristim sada to što je mainstream medija prepoznala, na vestima isto bilo da je to veoma opasno. Hajde, ja ću biti taj edgy lik koji će to da uradi, jer prisvojit ću neku svoju publiku. Ali, kao što sam rekao, to uglavnom konzumira mlada publika. Ja kad to vidim, kad idem na osnovnu stranu toga, ja ne uđem u snimak. Ne doprinesem u time što ću ja da pritisnem na to da vidim šta je to suludo novo što je urađeno. Jer, uglavnom, ljudi i šeruju takve stvari.
Evo sada video sam, osoba je smrtno povređena zbog ovog challenge-a koji je uradio. Ja otvorim artikl, onda još podelim sa nekim svojim prijateljima, jao, da li ste videli, ovo je užasno. I onda ja sam doprinio još 10 novih pregleda time što sam to podelio. Da, nije nikto dobro. I mislim da ne zaslužuje toliku pažnju. Sigurno, makar 50% same pažnje ide od ljudi koji gledaju na to kao nešto odvratno, ali ipak podele i ljudi znaju kad kreiraju takav sadržaj da će ljudi to da podele. Da, tako da ja gledam da se ne bavim takvim temama, ali usmeno, kad sam u prilici nekom usmeno da posavetujem, i tekako ću videti da pomognem. Da, ima na internetu toliko divnih stvari, to je jedan ceo novi front, jedan novi svet koji nam se otvorio pre nekih, eto, 20-30 godina, iz dana u dan sve više sadržaja nam nudi. Treba naći ono što je dobro, što je pozitivno, što nas unapređuje, a za mlade ima dosta toga, srećom, eto, i na ovom našem terenu. Milan Inić Jasterštajn bio je moj gost danas. Gledajte njegove klipove, mladi naročito, čitajte njegovu knjigu. Hvala puno na pozivu. Imaćemo da i potpisivanja 3. februara u Bigu u Novom Sadu. To je subota? Da, u subotu. I u narednu subotu 10. februara će biti i u Ušću. Odlično, vidimo se u Novom Sadu i u Beogradu, a posle za dalje ćemo videti. Hvala puno na pozivu. Hvala tebi. Gledali ste 3 tačke. Doviđenja.